Знаешь, как бил? Jesi seća serije Sandokan? Sad bi ja rekla Sandokan, šta da treba kažiš? A misliš bolje su bile juče? Goco, zajedno sad vreme ćeš biti spremska čanuka. Da ga pojedem sa kišanim mlijekom. Kačamak, opanak, da uši je opanak. Gospodi Jorgovan. Ljudi, i to nedelja, zavisi nedelja. Šta nedeljom? Zategos. Idemo sjedemo u Kiplica sa kaškavanjem i sa... Dežu tara. Dežu tara, evo. Boga mi, to je top. Boga mi, to je top.